Pirot se gradi i to se priča u Srbiji. U kojoj meri će ovaj budžet koji sada formirate omogućiti da nastavite tim hodom, odnosno gde će biti restrikcija? Ovako iz daleka, ne tražim konkretno. Vidjet ćemo, dakle još nemamo konkretne brojke što se tiče budžeta. Ja se nadam da ćemo mi zadržati tu razvojnu komponentu. Vidjet ćemo kakva će biti ograničenja ministarstva u pogledu subvencija, što će u mnogome opredeliti da li ćemo i koliko ćemo povećavati nivo izdvajanja za poljoprivredu ili nivo nekih novih izdvajanja, a mi bi to želeli za socijalu, za penzionere, za sport. Dakle, nekad i kad imate para, zbog toga što ministarstvo ograničava određene pozicije, pre svega vezane za subvencije i za druge troškove, čak i za investicije i održavanje, što po meni nije baš mnogo mudro, ne možete da svoje planove sprovedete u delu. Dakle, moramo da vidimo i njihove ograničenja, moramo da vidimo šta naši budžetski korisnici planiraju u sledećoj godini, moramo da vidimo koliko para imamo i da sve to pomirimo na jedan kvalitetan način i da to sve napišemo i predložimo odbornicima kroz usvajanje budžeta za 2017.